Evo ga billboard na kome piše droga nikad. Znači neko se to bori protiv droge. Da vidimo ko je okačio billboard. Kaže, billboard je okačila Vlada Republike Srbije, Komisija za borbu protiv narkomanije u školama. Znači isti oni koji rasturaju drogu deci i koji zarađuju od heroina, Vulin, Čeda, Pičkousti i ekipa, oni su okačili billboard kao droga nikad. A na realitima i na medijima forsiraju narkomane najstrašnije i rasturaju deci drogu po školama i onda kao billboard droga nikad. Da zombi misle da državica misli o njima. A tu i Telekom Srbija podržava širenje droge i heroinsku priču. Najveći kriminalci koji rasturaju drogu se kao bore protiv droge. Đubrad ološka.